Мой дом, с ове стране, доказ да нисам отишао далеко. Добро. Сад знате где ћемо. Улица 22. дивизије. Glavna ulica. Ajmo malo uz brdo. Fizika. Ulale. Evo ga još jedan. Evo ga još jedan. Za uniformisana lica ne važi. Ne, mi imamo dozvolu. Svaka čast. Šalim se. Vi ste na carini, jel da? Molim? Sa carine. Obezbeđenje u Tigru. A, obezbeđenje u Tigru. A, lepo. Lepo obezbeđenje. Evo ih i lale. Evo lale, pogledajte. Ako niste skoro videli lale. Svaka čast. Obezbeđenje u Tigru. Evo ga Boban Tolić, vidite kako je lepo sredio. Svaka čast njegovim radnicima. Da nam nisu dozvolili da šetamo, ne bi znao da su ove lale, da su tako lepo rasvetale. Evo ga. Onda. Evo čoveka. Da se vraća s posla sigurno. Ne smemo do njega da diramo. Evo, to je to. To je to. I sad... Ovde sad može na male golove da siže. U, kako je ovo cveće. Gledajte ovu lepotu. Baš interesantno. Interesante.